Dobrodošla. Bolje vas našla. Jesi dobro? Odlično. Da? Da. Koji je povod za odličnost? Pa, lep dan, dolazim kod vas, zašto da ne? Da. E, meni je drago što dolaziš kod nas, zato što čim sam otvorio ovu treću sezonu, primetio sam da... Prvo me ta tajna vinove loze oduševiti sa tom najavnom špicom. To je kao neki hollywoodski plakat za jednu veliku seriju i tako ste prikazani. A sa druge strane, tvoj lik je dobio jednu potpuno novu dimenziju. Ludilo. Što ludilo? Pa dobro, jako interesantno to. Prvo, kad su me pozvali uopšte pre par godina, kad su mi ponudili tu ulogu, ja sam bila u fazonu, pa kako ja ovo, kao za otkud to? To sam se ja bila za. Međutim, kroz sve ove epizode brojne sam zavolela jako taj lik i uopšte fenomenalna ekipa, tako da je zadovoljstvo. Odlični su mi partneri i partnerke. I jako lepo radimo i onda je, ma super mi je, inspirativno mi je da igram neku ženu koja je tako daleko od mene. I svi ti problemi, svi nekako ta njena želje i ambicije i motivi koji je pokreću su mi daleko, ali sad su mi nekako blizu jer sam se dosta saživala. A da ti kaže publika, kakve su reakcije? Pa obožava publika. Verujem da ti pišu. Pa puno mi pišu. Da, šta kaže? Žene su prvo oduševljene njenim outfitima i njenim pojavnošću. I stalno me pitaju odakle je ovaj komad, odakle je onaj komad, ja pojma nemam jer to rade naše kostimografkinje. Dobro, ali lepo da kažemo to, evo ja zato što sam... To je sve domaće, domaća moda. Jeste. A mislim, ali ne umanje, to na tebi izgleda kao... Umem da ponesem ja. A kad umem, umem što da se krijemo? Malo prega kaže, ja sam daleko od nje, ali... Ne bi se rekla. Ne, vidi, pa dobro, ovo je potpuno drugačije. Ali sjajno izgledaš. Mi jeste uživanje, jer to je žena koja nema ni papuče ravne, nego sve je na štiklu, sve je, znači, sve je zlato, sve je... Milina, to ja volim kad dođem ovde po buču štiklu. Pa da, i kao maskiraš se i onda kao neko drugi si. Da, Šta ti glumica, šta mi to volim? Ja sam stekao utisak kada sam pogledala, pogotovo i onda kad si sređivala taj neki deo oko kuće, tamo nešto, gde ti treba... Onda mi je palo na pamet i kao, oh, John Collins, to je ta varijanta. On sad ima novu ženu, ona je bivša žena, tu su negde i sad će još više, osim te razdraganosti i vrcavosti koje ima tvoj lik. I bezbrižnosti, što mi se sviđa, da dođe možda još to jedan nijans. Pa to je još jedan sloj, to je ta prebogata žena koja nema završen fakultet i neke visoke škole, ali jako voli da misli da zna sve o svemu i jako voli da se bavi uređenjem interijere. Pa dobro, šta drugo? A šta drugo? Kad nam to prirodno dođe. Onda sam ja te neke sekvence o uređenju dobila napisane, ali sam dodavala i rediteljka Ana Marija Rosi i Gorčin Stojanović reditelj su mi davali otvorena mogućnosti da malo improvizujem, da malo kombinujem, da dodam neki tekst, a meni je muž arhitekta. I tako da od njega mogu da, iz njegovih iskustava, mogu da sakupim možeš da ga ogovaraš kroz svoj lik. Priča, trikove i specijalne efekte. Da. Ja imam utisak kada gledam, to imam utisak neke topline. Bez obzira sada na neke lomove u toj seriji i utisak neke ljubavi, neke pripadnosti, ta porodica je svakojaka, ali na kraju se ispostavlja kao nekako da su povezani. Pa otvara nam tajne, pa je onda to uvek zabavno i... Mogu da govorim u ime mog lika, pošto ja sam evo u trećoj sezoni srećno razvedena, imam dečka, došla, imam i firmu, otvorila je za uređenje interijera. Morate mi iz tog ugla reći šta ti pišu žene. Tako da, pa uživa. Ona uživa i ona je sad svoja na svome, zadovoljna je sobom, onda je zadovoljna i drugima, hoće da pomogne. Malo je uvek iz te ptičije perspektive gleda na ljude i probleme, jer je ona ipak iznad, ničim izazvano, mislim, nepokriveno. Nekad je nesvest blagoslov. Da, jako je zabavno. Da, i nama je zabavno. Evo meni, možda ti kažem, jer ja sam nekako pored moje mame odma, počinje treća sezona, mi smo se skupili i prvo da ti kažem, znaš šta... Lepo te pegla, dobro se osjećaš posle te. Izbor glumaca, što se mene tiče, je nekako i drugačiji
To je jedna ekipa koja se zove Tajna vinove loze. Anita Mančić, Sloboda, ti, Vojn, Četko, Luka, Vanja Nenadić, Luka da, Grbić. Znaš, jedna stvarno onako, jedan tih buket i grupica potpuno posebni, tako napravljeni i dobro. I Lucija Šerbeđija i Rok Juričić, jedno mlado, to je novo hrvatsko sezona, ime, tako je. Predivan jedan mladi glumac koga ćete tek imati prilike da otkrijete, koji divno i peva uzgred. I sijaset plejada glumaca kojih stvarno jako je važno nama glumcima s kim igraš. Mislim, u svakom poslu je to važno, ali u našem posebno. I nekako je, mi smo se baš našli i otvorili i divno sarađujemo i primamo jedni od drugih savete i sugestije i nema nekako sujete, nema nekih zategnutih situacija. A mislim da je opet u moru naših serija i programa, što ja ne osuđujem jer mi od toga hleb jedemo, tako da mnogi glumci se i ponavljaju i idu iz projekta u projekat i onda više ne može narod ni da ih gleda u smislu kao je sad opet ovaj. A ovako, mi smo, čini mi se da je veći deo ekipe doziran dosta i da se posveti ovome u ovom trenutku i da je zbog toga nekako i sveže. I onda ljudi poveruju u tu priču da su to zaista ti ljudi. I verujem da ako je Ana Marija Rossi, to znači probe pre snimanje. Verujem da se radi... Pa i Gorčina i Ana Marija Rossi su... Pa to su ipak ljudi koji su radili igrane filmove, koji su mnogo toga uradili u životu i onda ovu jednu daily seriju koju neki hoće da nazovu i sapunicom, što je okej opet, ali to je jedna dnevna serija. Ima puno događaja, opet moraju da imaju neku, ne kažem laku notu, nego neku, neki, ako ti dnevno dobijaš dozu toga uveče, ne može da ima baš ono tuč težinu kao neke serije od 10-12 epizoda, pa je to rađeno kao 10 malih filmova. Da, što se nas tiče običnih, ne mora uvek težina. Pa ne mora. Ne mora uvek težina, nek nešto bude kvalitetno, nek bude lepo, nek bude svakodnevno i nek bude iz žanra naših životno partnerskih odnosa i životnih situacija. Tako je. Sviđa mi se što ta tvoja se razvela, ima dečka, sve je potaman, nikome ne zamera, još je tu i da pomogne, lepo se oblači, našla novu ambiciju da... Uživa. Gledamo te do kraja. Ono što ona, Jelena nije gledala, ja moram da preporučim i stalno vraćam na tu malu scenu Beogradskog dramskog, to je Trpele. Skoro sam negde čuo da... Pričali smo o ovom filmu koji sinoć ima premijeru na festu. Govori o jednoj ženi iz Zadra koja igra Tihana Lazović. Samo kad se smijem. Upravo ona je jedna koja mogla da bude jedna od tih sedam. Koja je trpela. Koja je trpela. Ona je također ubila svog partnera. Trpela predstava. Trpele preko 10 godina igramo tu predstavu. Fantastična ekipa, Slobodan Skerlić i u saradnji sa Milenom Depolo je napisao taj komad. U stvari Milena Depolo je napisala po Helsinki orbu za ljudska prava je pravi ono istraživanje o ženama u zatvoru po Žarevačkom i dobili su 17 stenograma za to suđenje i sa suđenja i napravili u stvari 7 likova žena koje su ubile svoje partnere jer su godinama ili mesecima trpele nasilje, usprotivile se na kraju. I to su strašne kazne, s obzirom da su se one obraćale i porodici i prijateljima, institucijama, ali nisu dobijale adekvatne odgovore i zaštitu i na kraju su uzele, i to je 7 žena koja je imala snage za tako nešto, da se usprotivi tome. A koliko je žena koje na kraju završe tragično ili završe ili zarobljeno u tim odnosima ili na razne grozne načine. Tako da je ta predstava pa možda i najnagrađivanija u novijoj istoriji Beogradskog dramskog pozorišta i mi je igramo onako sa velikom radošću i odgovornošću i ona živi i uvek je puna. Nas sedam smo Danica Ristovski, Nataša Marković, Milena Pavlović, Ivana Nikolić, Slađana Vlajović, Jasna, Jadranka Selec i ja. I ti. Ono što moram da kažem, tragična jedna pozicija tih žena, sa druge strane ti, ono, kroz te priče nije samo
nemaš tu, osjetiš ti poruku koju oni, ali tu i smeješ se. Jeste. Skela je to stvarno dobro izrežirao. On je nekako, izvini, montirao to kao filmski. E, to sam te, gledaj, Tihana, i sinoć je bila premijera tog filma. Ona je bila nagrađena za tu ulogu. Taj film, ona... Dobila je Renu. A onoliko vremena pričamo da su trpele, imale poziciju i bila je nagoveštaja da će se to realizovati kao film ili kao serija. Da. Nažalost, kupiti novac je očigledno teško. To je u stvari rađeno kao 7 monologa koje je kasnije Skerla izmontirao. I to je veoma uzbudljivo jer mi na 7 igra u svakoj priči od te žene sve uloge druge. I majku, i brata, i decu, i nasilnika, i sve ostale likove. I sada je najavljena, moguće da će u toku ove sezone da ćemo odigrati u regionu mini turneju da pravimo s Trpelama. Ja mislim da je to i potrebno i neophodno. Kad je sledeće, znaš li možda? U martu. Sad, Beogradsko dramsko ima taj običaj da pravi godišnji repertoar, tako da ja igram sva 4 moja naslova u martu. Imam 2 na velikoj i 2 na maloj sceni. Koje su 4? Ali ja znam, od ja da kažem. Ajde, kažem, on je sve 4 gleda. Sve sam gleda. Ajde, kažite nešto i vi. Sve sam gleda. Sumrak Bogova. Tako je. Jaguš Marković. I tu, samo ti kažem. Na fenomenu. Stvarno je, da, dobro. Pa u svakom smislu glumačkog zanata je ono van serijska. Onda čitač. Čitač, jedno fantastično iskustvo nečega što pretpostavljaš kao imaš iskustvo iz filma, pa sad čekaš da više na sceni, a ne manjka ništa. I knjiga, i film, fantastični, i fenomenalna predstava. I Boris Ilješević. Let iznad kukavičijeg gnezda, to je već 18 godina. Da, da. Čiste radosti i umetnosti i značajna predstava. S njom smo obišli region, ex-ju region prošle sezone, tako da smo gostovali sve, Ljubljana, Zagreb, Banja Luka, Sarajevo, Podgorica, Skoplje. Pretpostavljamo uvek puno. Uvek krcato, mogli smo da igramo po 10 večeri za redom. Je li to ono što se zove All Stars? Pa jeste, to je dobra, stvarno ekipa i uigrani smo i bilo je tu raznih i zamena, i uskakanja, pa i Manda, i Feđa, i Marko Živić, i Boris Komnenić, i Sijaset. Ali eto, ta predstava je nekako veća, jača i od života i nastavlja da živi i značajno je da živi i da se igra i dalje. Da, a kada je čitač u pitanju, jedna takođe... Pa hrabrost i što se tiče glumaca i ta scenografija koja je pokušala da izađe na crtu filmu, da se nekako tako filmski smenjuje i vreme i način. I Auschwitz i sve zajedno. Pa da, posleratni period, posle Drugog svetskog rata i sad posle tih užasnih zločina i perioda koji je možda i jedan od strašnijih u našoj ljudskoj istoriji, dolazi do toga da se mladić od 15 godina potpuno zaljubljuje i predaje jednoj ženi koja je dosta starija od njega, ali ne zna baš mnogo o njoj. A onda, nekoliko godina kasnije, on saznaje da je voleo nekog koji je počinio strašne zločine. I kako sad s tim? Da. Kako s kolektivnom krivicom, kako uopšte, kako to prevazići i kako je to moguće? Da. I ja moram samo da kažem, iako možda sam jedan od svakodnevnih, izuzetan glumački izazov kada su Mira Karanović i Marko Grabež u pitanju, neću da kažem šta je, ali hoću da kažem da svi vi koji ste radili tu predstavu ste dali maksimum da to stvarno bude to što se zove čitač. Pa vidi, jesmo. Jesmo, ali lepo je kad radiš sa, to je, ja hoću da kažem, mlad reditelj, u stvari nije, Boris Ilješević više nije kao što mi ja nisam mlada glumica. Ali on stvarno nekako zna šta hoće, ne opterećujete svojim zahtevima, vodite dosta sigurno i blago, nekad toliko blago da te nervira, ali na kraju sva ta rešenja i sve to ti dođe organski i ti misliš da je sve tvoje, jer si tako došao do tih rešenja i tako si... Tako da je sve usvojeno, onako krajnje ti je prirodno, sve to zadato. Dobro, ti si iz glumačke porodice.
sa druge strane. Pa malo. Pa dobro, pa malo. Tu i tamo. Taj talent za preuređenje tih, to je sad nasleđeno, ovih partnerskim odnosima. To i mama. Mama je arhitekta. A, dobro, eto, to sam propustio. Reci mi, je li gledaš ono što radi Burazer, ili on gleda ono što radiš ti? Kako da ne? Pa, Ivan se sad priključio ovoj trećoj sezoni Tajne vinove loze. Videli smo. Božanstvenu ulogu, mušku. Očigledno neko od Zarića mora da bude negativac. Nećete. Ali to mi je baš drago. I gledam, kako da ne? Ne gledam baš sve, ne mogu da stignem da odgledam sve što je radio, ali jesmo tu jedno za drugo i kao neka sigurna luka i kao glas razuma i opomena, a i podrška. Da, kada je... Oće, pitaš što se? Ne, slušam je, ne, strašno mi je teško da pričam i uvijek pustim Boška, zašto kad neko gleda mnogo lako i puni. Znaš, Beogradsko dramsko pozorište, kada smo mi krenuli u ovu emisiju, desila se taj jedan procet tih nekih mladih ljudi, velikog broja reditelja koji dolaze sa strane, donose naslove, donose drugačiji način rada i tako dalje. Tako mu se desio ovaj procet serije, tačno kada sam ja otišla, meni je potpuno šokantno, kad sam se vratila, količina. Koliko je, kada nam dolazi neko u goste pa krenem da prelistavam, koliko je tu serija snimljena, to je potpuno to dobro za glumce, toliki broj serije, za pozorište, za umetnost. Ja mislim da je dobro, zato što možeš da izabereš šta ćeš da gledaš, a sad je nekad je bilo ono, pitaš nekog šta slušaš, znaš, i koju knjigu čitaš, pa vidiš negde ko je ko, znaš, a sad je koju seriju gledaš, kao šta imaš da mi preporučiš i onda tačno vidiš. Ajde, da ti kažem, ja ponekad u nekom društvu svom mi je teže da odgovorim šta slušam nego da kažem mišljenje na neku drugu stvar, jer se više otkriva, više se razotkriva, tačnije da kaže nešto o meni. Koju seriju ti gledaš? Ostaću tajna. Šalice, ne, mogu da preporučim seriju koja je masterpiece, stvarno, znam kako dišeš. To je ova bosanska serija. Gde da to nađemo? Gde se desi to? Pa na nekoj platformi. A, dobro, dobro. Sam gledala da li je HBO ili... Ne znam više šta smem da izgovorim, šta ne smem da izgovorim. Ovdje ko smeš šta god hoćeš. Evo, valjda si videla. Da li bosansko-hercego... Nisam gledala. Samo sam slušala pesmu, ali ne baš celu. Tako da je to onako igra naša Jasna Đuričić, onako... Mislim, to je fantastična serija, to treba svi da pogledaju. I meni je ova trilogija Meso, Kosti, Koža, isto masterpiece. I tako ima raznih serija koje su dobre. Nisam ni sve uspela da pogledam. Ne, ali dobro da smo tu jednu smo bolji. Mi smo i nekako naglašali. Čak smo mi igrali u emisiji likove iz te Kože sa one svadbe. Pa ono i ja smo. Pa on je, da, ova kako zove, Stana Banana ga je opsela. Jednu nedelju dana nije mogo da izađe iz nje. Ali jeste ranije, sećaš se, ranije smo, dok smo studirali, nekako je bilo kao, jao, serije su nekad, sećaš se, ranije nešto kao bilo igrati u seriji kao... Ali to na svetskom nivou bilo tako. Tako je. Sad je u svetu, sad najveći glumci igraju u serijama. I dospeš do srca gledalaca brže, lakše, dublje i trajnije kada si im u kući. Pa da, ali ove mini serije i ozbiljne serije su sad na nivou nekih autorskih filmova, mislim, postoji. Sad je baš čast igrati. Da. Hoćeš ići na fest? Pa ja sam toliko želela, pogotovo taj film da gledam još par, ali ja prosto ne stižem sve. Dobro, jel mogu nešto da te pitam? Evo, ja kao običan građanin mislim da ove godine je nekako fest je bio tih. Mislim, uz sve napore i Jugoslava i svih ljudi koji su sa umetničke strane doprinili da bude dobar film, ali nije bilo dovoljno reklame. Nismo, znaš, pre fest, mjesec dana pre festa, ti si potpuno... I svi se samo na to fokusiramo. Fest atmosferi, čekaš da se dođe. Nekako imam utisak da ove godine to izostalo. Mnogo nam se ubrzalo sve. Mnogo nam se ubrzalo, a drugo, ipak ta sala, Sava Centar je bio... Prosto ideš na fest u Sava Centar, a ove ostale sale su usputno, ako hoćeš, baš si propustio ovu projekciju, pa ideš da gledaš. Ali valjda će i ta sala da se dovrši, jel? Valjda će da se desi. Ne znam da... Da li je renovirano? Ja mislim da je jedan deo Sava Centra renovirano, mislim da je čak i sal, ali nisam ništa vidio da se desilo tamo. Pa ne znam to sad. Je li ima nešto novo što radiš? Čekamo. Pa nema da smem da kažem. U BDP-u? Priča nam o privatnom životu. U BDP-u u budućnosti imam nešto što sad se dogovaramo. Nekako je meni prijelo, ne da napravim pauzu, ja igram sve vreme, ali
shvatila sam da u ovim našim, mojim, ajde da ne kažem našim, ti si pak nešto mlađa, godinama ne treba, ne moram ja u sezoni da imam 3 premijere, jer ja to više ni ne mogu. Ja hoću da se posvetim da imam... Jasno. Da uživaš u svojom. Da uživam i da se posvetim, da onda samo to radim. Što kaže Nataša Ninković, da probaš u svoje predstavi razne zamisli i da nekako doneseš najbolju odluku, igrajući 18 raznih i jednom tu, onda možda... A mladi treba to da... A i ti si uvijek bila taj tip, nisi ti nikada bila i kad si najviše, kad te najviše, nikada nisi bila... Na metnima, nikada nisi gledala kako da kaže, evo me, to sam ja, radim. I vidi me sad. Ovo je bio kompliment. Pa hvala ti, Jelena, ali ne znam šta bi ti rekla. Se kažeš? Misliš da si trebala nešto drugačije? Ne, ne kažem se ni zašto, zato što mislim da je sve kako treba u životu, ali da propustiš neke stvari zato što nisi gramziv i alav, pa propustiš sigurno. Ja sam s tim pomirena. Da, a da mi je žao što je tako... Ja nisam gramzijala. A šta ti je žao onda? Pa žao mi je zato što neki ljudi koji imaju moć, koji su, na primjer, producenti ili mi nemamo agente. Nemamo agente koji bi tebi sad ili meni jurili posao u smislu da znaju šta je za tebe, šta je tvoje, šta ti pripada i šta bi trebalo ti da igraš. A ne da igra neko drugi zato što će za njega da okrenu 3 telefona i tebe ni nemaju u ideji. Da. Onda kao ja uradim nešto, onda me vide, jao, kako si fenomenalna. I to ja slušam 20 godina, kao jao, otkrivaju me opet, kao fenomen. Tako si drugačija, kao vidi moš i to. I posle ništa, opet. Da. Ili posle nešto, u svakom slučaju ovako. Ma, sad ću ja na fest da odem da se sredim. Ma to ti kažem, neku haljnu malo tu uradi neki. Neko to malo šljokice, da vidiš kako ćete primjeti. Ne mogu, nešto ne. Gledamo tu Tajne vinove loze. Želimo ti puno uspeha u ovim predstavama koje igraš. Ja dolazim da gledam. Dođite. Igram, znači, i Čitača, i Let, iznad Kukavičije gnezda, i Trpele, i Sumrak bogova. Sve igram u martu. Sve u martu. Da. Dobro. Zimnem te na mob. Sigurno. Volimo te puno. I hvala ti. Ne znam da li je u stvari... Ko je rekao, volim i ja vas. Dosta. Danas smo dosta bili prošli. Ne znam da li je Michael Jackson tvoj muzički izbor. Može, zašto da ne? Može, tako, te neke velike zvezde, neke vremena koje su bile relativizovane onda, kada je vreme prošlo, sad vidimo da u stvari... Ne postoji ni jedna velika zvezda koja je to postala preko neke šeme ili nezasluženo. Nijedna velika zvezda ne može da bude, a da nije zasluženo. Sjećiš nam spota? Bili Džin. Ma kako ne? Ja znam Moonwalk, ali neću ti pokažem sada na štiklu. Daniele, Bili Džin, Milice, hvala puno. Hvala vam na pozivu. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.